prijatelj kanala Gramno. Pozdrav svi, spremavši u novi Brawl Stars video. U današnjem klipu spucat ćemo 80 event kartica na Big Game mod i probat ćemo, jeli, da vidimo, to jeste ćemo probati, nego ćemo da vidimo koliko može kutija da se osvoji ako se dobro odigra Big Game mod, ili ako se loše odigra, možda će odigrati dobro, možda loše, to ćemo vidjeti. Ali imam tu tako razne brolere koje možemo da probamo, mislim da ćemo isputati to iz 4 puta, mislim da je to onako okej. Nego ljudi me pitaju što nisi kupio BB, imao si gemove, mogu si da kupiš. Neću kupim, oće mi daju neke dugovne, ne dam gemove za BB. Pazi, nude mi novi skin, ali realno skup, da je neki 40-ak ja bi uzeo. Pazi, i ovde mi nude BB, i ovde mi nude BB, i ovde mi nude BB, i ovde. I ovde mi nude, i ovo neću kupim, ovo je preskupo i nije nešto skin, onako malo je krljav. Male krljev, nije ništa posebno. Tako da ne želim, zanima me to, ne želim. Želim im koliko ću kutija da uzem. Ajde, prvo ćemo zaigrati Rozu da imamo šta može Rozalija tu da uradi. Nešto sam krenuo da igram, nešto kao malo vidim, nije mi rank 15 da napucam trofeje i to. Tako da malo sam i kao podigo ovo, ono digo je jedan rank i to, čisto da imamo kako funkcioniše. Ajde, imamo kakav je na Big Game-u, naravno uvijek dobijem na Big Game-u protiv ove da igram koja je najteža i koja ubija sve iz dva udarca. Ne moš pobeći, ja. Eto, i kako ja sad se bijem protiv nje? Šta da joj radim, gledaj ovo. Hoće je stanovati, aj stanuje. Pa da je onda izlupam. Ne, možda brati, ja ne mogu da se nahilujem dok ona, evo aha. Sad ću da imam, sad ću da bijem. Ubi me top, dobro, nije živ sam, okej. Ne, ja obio se, ljudi po pravi, znači tri me ubijaju, brat. Dobro, kao smo je malo iskinuli nešto, ovaj sad se smorio, neće da napada. Odustoje, ajde druže, napred. Napadaj. Nije tu druže, nije. On je odustao, neće da igra. Dobro, okej, ako je tako, moram onda ja. Šta radi ovaj moj super? Da ja mogu da uletim u nju i da pržim kao malo duže i to je to. Uglavnom je to to, ajde probamo. Ovo se odbija, dobro, moram da je priđem, dobro, moram da odem vamo iza ovog sranja. Dobro, e sad je bijem. Fuck, izašla mi iz udarca. To je to, toliko, udario sam je dva put. Odličan sam, nema šta, najbolji sam. Ovo sad će me ubije. Ovo je, ili je stanovano, ono izgleda ne može biti stanovana dok je u ovoj velikoj formi. A dobro, tu je ispred, sad će priđe. Ajde pomeraj se druže, što si stao? Dobro, malo bije me top. Dobro, sad se je malo nalemo, ovo je okej, ovo je okej, dok stoji tu sve je dobro. A ne, to je top, ovi biju top, brate, druže, ovite bijete top. Dobro, aj ubi top, ajde. Otišla je gore. Dobro, će ovaj stanovati, stanuje! A, kretenčino, baš loša igra, brate, lik. Ona je tu, 100%, o, top, jao, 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 ne. Dobro, živ sam, okej, morat ćemo se povučem nazad. Malo nazad, dobro, ovo će me traži. Opet me je našlo, iako... Sad bi volio super dijem. Eto, eto! Sad sam jak, sad mi ne može ništa. Možda. Dobro, ubila me. Ajde, ne vezi, koliko je ostalo? 10%! Jao, preko 2 minuta će preći, brate. Da ovaj lik bolje igra, prebili bi je. Hoćete pucati u nju sad, ajde rokajte. Ju, druže, razvali ih, uništi ih. Gleo, gleo! 4 lika odjednom je ubila. Ajde, druže, ne boj se, ajde, sad se usrši. Ajde. Možeš ti to. Možeš to, pucaj sad. Sad je udri ti, a ja ću s druge strane biti. Ajde. A nemoj da idemo jednu drugog, brate, ubit će nas ovim sranjima što vrckaju. Tako je bre, ko će da ubije, ja ću 2.17. Jao, brate, spucam 20 kartica, ni ušta. E, majko milo, šta si doživeo? Šta kaže, 360 puta 2, 720, to je 7 kutija, pazi ovo sad. Pam, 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 pam. Znači, 7 kutija iz prvog puta, dobro, nije loše. Neću više Rozu. Kog sad možda uzmemo, koja je još doba? Ajde uzmemo ovu bre, nju, ajde nju, hoću ja nju, ajde. Kupili smo skin i to, Jess, evo. Ajde imamo 20. Hoću ja da budem Big Brawler. Hoću budem Big Brawler, a neće mi dati 100% budem Big Brawler. Znači 80 kartica ćemo stući u ovo sranje. Naravno ja nisam Big Brawler, ali trebali bi ja ubrzo da ubijemo Zlatan. Jo da, ovaj nekad zna, brate, znaju ljudi sa njom. A dobro, imamo uglavnom, imamo dva range-a. Ovo su mili, o, brate, uništit će, usreći. Jel tu? Jeste, znao sam da će biti tu. Dobro. Aha, pogodio sam je, dobro. Dobro, samo da ja dobijem topčić i onda ćemo minju da rokamo. Dobro. Dobro, samo dok stojimo na razdajanju i to je to, više. Ako puckamo je, puckamo je, puckamo. To je to, to je to. Može ona da ide da bega, ali ne može da uvijek. To, to, to. Ćemo bacimo ovdje topčić ovako. Eto, topčiću pucaj, rokaj. Tako je, tako je to. Opa, vidimo, ovi pobeže. Ne mogu je pogoditi, bog te, šta je ovo? Dobro, dobro, će krenut ka meni. Oće, ovako ćemo. Topčiću pucaj, pucaj, topčiću pucaj. Bravo, topčiću moj, bravo. Evo, pogodili smo je ponovo. Dobro, dobro, lepe štete smo napravili. Ovako ćemo, opa ćemo. Fuck, ovo sam failo, evo ga topčić, ajde.
Hoće tapčiću? Ubi ga! Ne, hoće da ubiješ moj tapčić! Ja, brate, vidi sad stoji ovde Blaze, ja ne mogu da je ubijem. A ni ovi ne pucaju. A ne znam što je ovi toliko prilazi. Moram da napunim novi tapčić. Uhuhuhu. Sad ću malo da iskuliram. Sad ću malo da iskuliram, se nahilujem. Koliko smo iskinuli? 50%. Juu, brate, dobro se drži. Ovi loše igraju moji. Ovi ne ulaze uopšte u nju. Ne napadaju, mada deš ući u nju, druže, razvalit ćete. Ona će sada srušiti taj topčić, ali imamo novi topčić. A gde su ostali sad Blaze? Niko ne dolazi. Ne igra niko, samo ja igram. Odustali. Samo nas dvojice igramo, ovi odustali, brate. Jel' realno? Jel' realno su odustali, brate? Nigde ih gledam. Brate, ovo smo trebali da pokidamo ljudi, a vi se sprdate tu, nećete da igrate. I da vi neće da priđu. Pa družu, idi zolo, ja ti se u nju umri, brate. Svakako ne radiš ništa. Ovako ću napraviti 500 damage-a, ona. Neće dođe na moj topčić, o, seljanka. Ajde bre, pre 2 minuta, gde mogu ja sad da je priđem, da je udaram iza ovog kamena. Sruš to je kamen. Ne mogu ništa, mora stojati ovde gore, ne vredi. Dobre, bravo, Bule, bravo, tako se to radi, ajde. Samo hrabro. Ne mogu je pogoditi. Mini moj topčić ne puca tamo. Ajde ovako ćemo ovdje ga stavimo. Puci topčiću, to, tvoja topčiću. Sad tamo u nju, e sad je naša. To je to, još malo. Koliko je, dva, 30 još gore, jo, brate, a imali smo ono u rukama partiju. Koliko smo sad dobili? Ništa li smo, 360 puta 2, 720, ono je bilo 740. Pa nije tako strašno, ajde. Koliko je ovo kutija? Ja nemam pojma koliko si imao kutija na početku. Ajde dobro, idemo ponovo 20. Idemo, ko je još dobar, brate? Dobar je... Kako sam ono igrao pa je bio jako dobar? Piper, Pam nije, Carl nije, Tara nije, Colt, Brock nije, Mike, Poco, Penny? Penny je bila dobra, da, sećam se, Penny. Ajde sad rekao ćemo nju. Ajde, jedu s Pennykom, ajde, imamo još dve. Još dva brawlera. Penny pa ćemo naći još nekoga, znam je još neko bio dobar. Naravno ja nikad neću biti big brawler, brate, majke mi, nikad. Dobro, sad su svi iz daljine, brate, ovo bi trebali da izgazimo, realno. Ako ovu ne izgazimo, onda ne znam koga ćemo. Ona bi sad mora da krene na nas, da nas gazi. Ali ako ne krene da nas gazi... Jel' ovde? Nije. Negde je tamo, levo. Ovamo negde. Nije, ovamo. Po ćoškovima negde. Evo je, našli smo je. Našli smo je, bravo. Ovu će topovi razvaliti, imat ćemo topova tonu. Uhuhu, sakrila se, uštekala se. Tako, pucam ja nju, ne bojte se vi. Sad je vi malo pucajte. Uhu, loš top, jako loš top, mada možda i nije loš. Ona će sad vam odide, neće će tamo na top. Pucaj tope, pucaj. Bravo, pogađamo je. Pogađamo je. Tu je sakrila se. Dobro, ubili smo je, ona me promašila, okej, ja ću malo se saštekamo ovde, pa ćemo da je nađemo kad se malo nahilujemo. To, uao sam izroko sad, brate, baš sam je pokido. Eno je tamo. Top puca, to je dobro. Samo tok nek roka top. Samo top nek puca. To, pucaj, tope, pucaj. Ona odustala. Sad ćemo top ovde. Ajmo tope. Dobro je, ne može ona da me ubije. Ne možeš mi ništa, druže, ne možeš da mi ubiješ i jednom. Ona će sad pucati malo u top. I ona ubila top. I misli koji su ja car, a vidi novi top, evo ga. Op, top. Pucaj tope, pucaj. Gotova si, druže. Nis gotov si, druže. A ne, kako se zove? 1.30 i po, bit će bolje, bit će mnogo bolji skor. Mnogo, samo da ne umrem sad. To. Evo ga, top novi. To je to! Ko je ubio na kraju? Koliko je 1.42? Ovo je mnogo bolji rezultat. Mnogo, skoro za 40 sekundi. Vidimo koliko ćemo sad dobiti. Opa, level 95. Ovo to je ekstra. 440. Ju, druže, gledao. Ja ne viš token doublera, ne! Fuck. Mogu sam dobiti još, ali nemam token doublera. Je, kako se ispucaju brzo i token doubleri, pa juče sam kupio onaj. Evo ga. Ju, druže. Oda, opet nemam gemova. Odaše, gemovi kode i nikad nije bilo, ne mogu da verujem. Koliko imamo još? 20 imamo. Čak idemo nazad, brže ćemo. Ajde, idemo sad. Nijedo mi ne da viš da budem big brawler, znači, apsolutno mi ne da. Leon, da. Mislim, ja sam se bio sakrio i oni nisu mogli da me nađu. Ajde. Ajde da budemo kao Leon. Mada, ako bude neko, brate, što
Biće ova Jesse, to broza, jao, brate, uvijek su neki kojima moraš priđeš blizu kad igram Leona, znači, više ne da mi uopšte da budem Big Brawler. Ja zduvao sam 10 kartica, neću biti Big Brawler, ne mogu da verujem. Strašne stvari se dešavaju, strašne. Nije ovde. Tamo je dobro. Mislim, nevidljivost mi ništa ne znači. Bilo bi mi do jaja da sam ja Big Brawler, ali pošto nisam. Ovo mi ništa ne znači što je bijem dok je ovakva. Tu je, tu je. Dobro, malo smo izrokali. Bio ovi, okej, okay, pazi, nije tako loše. Sad dok je velika neću. E, sad dok je mala hoću. Dobro, ona kao misli da me bije, ali ne bije me. Dobro, dobro, malo ćemo se nahilujemo. Dobro, Shelly je cepa. Shelly, pokidaj sve ovo. Da se ne krije. Dobro je. Sad dok je velika nećemo da je diramo, okej. Okay. Sad ćemo opet da je diramo. Dobro, malo i gori, okej, sve super. Dok je velika nećemo, malo ćemo da iskuliramo. Sad više neće biti velika. Ovo treba da pokida bre Shelly ovu ogradu. Tamo se krije bre, šteka se tu. Dobro, medved je cepa. Ubila me, okej, nema veze, morao sam jednom da stradam, ipak sam ja mili. Sad će ovaj da skoči u nju, pa će malo da gori, pa će da je peglaju. Ili idem brže kad sam nevidljiv, da, trebalo bi da idem, ali nemam star power, nisam dobio. Sam dobio star power, bilo bi mnogo bolje. Dobro je, peglaju je. Ona bega. Prestala je da pali, super, ne pali više. Odustao. Odustao lik. Evo ga, sad je upalio. Dobro. 9 mu je ostalo, ajde, možemo mi to. Možemo mi to, ja mislim da to možemo. Ja mislim da možemo. Možemo, ne, fuck, udrije. To! 1.40. Nije loše, dobro je, dobro je. Ajde, imamo koliko smo sad dobili. Nije loše, nije loše. 22. 880, čak nismo imali onaj dupli. Uuu, je, koja razlika, brate, cijela kutija, više. Pa mi imamo za novo otvaranje. Jao, jao, kakva ludnica. 54 kutije male, 2 kutije velike. Kako smo samo... Ajde, probat ću još ovu jednu, hoću da budem Big Brawler. Znači, ljudi, navijajte za mene. Vi ćete Big Brawler, SN, kog da uzmem, brate? Dujem rikošeta, pa da i prgijam. Ajde, promo. Ajde, budem jednom Big Brawler, nema veze, neki ide život. Brate, koliko sam kutija naskupio, nekog dobro. Naravno, ja nisam Big Brawler, ba će ovo biti brza partija, brate, Ivan. Ovo su neki naši, sada realno naši jako puno igraju Brawl Stars, popularni kod nas. Sad pokidamo ovo. Gde se kriješ? Tu se negdje kriješ, 100% negdje, ovde. A ne, u ovoj si vama. A našao ih je, našli su, našao ih je, oho. Gde si? Ju, druže, uništi me. Malo sam se izmakao, loše. Ubio me, ali dobro, skinuli smo mu 20%, pazi što nije loše. Sad znamo gde je, će biti malo lakše. Samo da ja one da pokidaju one ograde, brate, kad bi pokidali, ja mogu iz daljine da pucam i to bi bilo to, ja bi ga cepao. Al Shelly, da li nam je pametna Shelly, pa da zna to da pokida ili ne? Znači ona samo treba pokida ogradu, da ovaj ne bi imao gde da se krije. U, brate, uništio me usred supera, znači ja mislim da mi je ispucao supera, dobro puca, to puca i ovi, to je okej. Okay. Da mi je ostao super? Nije, da, u sred supera me urokno. Ne mogu da verujem. Ajde vidimo sad. Brate, ovo još niko nije pokidao u ogradu. Dobro je, sad ga sklepa malo, sad sam ga napunio. Dobro je. A ovde se izmako, šteta. Sad ide okolo, ovamo. Ju, druže, kako šaleda. Čas tamo, čas vamo. Ovog ćemo ja mi izbrzo roknuti. To, al ga peglam, al ga voštim, brate. Šta mu radim? Koliko mu ostalo? 12.000? Dobro, lepo sam ga napunio. Sad sam malo da ga zakrivim i to je to. Ma, gotov je. Jesi ga pogodio nijedno? Nisam pogodio, će ga top ubiti. Koliko? 1.32. Dobro je. Šteta što nisam imao na početku 1.32, brate. A ne, ovo je budalaština. Treba sam njega igrati. 23. 46. Hoće biti još jedna kutija. Biće 55 kutija. Lagano, easy, easy peasy. To je to. Ispucali smo ljudi sve kartice. Sve smo ispucali. Wow. Wow, sve kartice ispucane, sve izrokane. To je to, obavezno se subscribeujte na kanal da bi ispratili sutrašnje otvaranje. Spremite hiljadarku jer stiže Brawl Stars majica i svetleće u mraku. Uskoro, samo što nije. Tako da ljudi moji, lajkujte video, subscribeujte se na kanal, zapratite me na Instagramu, ispod imate link i vidimo se u sljedećem klipu gdje će biti otvaranje. Pokušat ću da otvorim nešto do jaja, imat ćemo 57 kutija, makar neki star power ako ništa drugo. Mada ja mislim da će nam iskočiti možda neki brawler, dva nam fale. Ajde vidimo, daj nekog brawlera. Ajmo.